Dobar večer. Večeras Utisak nedelje je specijalno izdanje. Dakle, prvo iz tehničkih razloga, ako se to zove tehnički razlozi, trajemo skoro duplo kraće. Dakle, uključujemo se na finale tenisa. Prvi put, čini mi se, koliko se sećam, u emisiji večeras dvojica do pre tri dana stranačkih drugara se sučeljavaju i ta dvojica su baš Aleksandar Šapić, član predsjedništva Demokratske stranke i predsjednik gradskog odbora Demokratske stranke. Dobro večer. Dobro večer. I Vuk Jeremić, bivši član Demokratske stranke i predsjednik Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Dobro večer, Vuk. Dobro večer. Pre nego što odemo na ove prve obavezne reklame, dakle, sad vas pitam potpuno ljudski, je li vam neprijatno ovo večer? Pa ja bih voleo da smo se našli u nekoj drugačijoj atmosferi, ali šta je tu, je takav život. Aleksandar, je li vam neprijatno? Pa nije, mislim da nema razloga da nam bude neprijatno. To što više nismo stranačke kolege, ne znači da treba da se mrzimo. Ajmo na pauzu pa da vidimo dalje. Zašto ovo više nisu stranačke kolege? O tome ćemo razgovarati posle reklame. Vuk Jeremić, bivši član Demokratske stranke i predsjednik Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, Aleksandar Šapić, član predsjednika Demokratske stranke, večeras u emisiji Utisak nedelje. Vuče, prvo pitanje za vas. Gledali smo večeras vesti javnog servisa, tamo se završava prilog o današnjoj skupštini Demokratske stranke rečima, iako je najavio svoj dolazak, Vuk Jeremić nije došao. Zašto Vuk Jeremić nije došao? Ja sam poziv za učešće na Skupštini dobio tokom prošle nedelje i na njega sam odgovorio pozitivno. Javno sam saopštio da ću doći, to je programska Skupština bila, hteo sam da razgovaramo o ponuđenom programu, međutim, praktično 48 sati nakon što sam najavio da dolazim na programsku Skupštinu, navrat na nos sastala se statutarna komisija Demokratske stranke, to je drugostepeni organ odlučivanja u okviru Demokratske stranke, organ kome sam ja dao žalbu na isključenje sa jednim vrlo jednostavnim primetbom. Nikakva politika tu nije bila, bila je samo primetba da mi nije bio upućen poziv na sednicu izvršnog odbora na kojoj sam isključen i da se na to žalim, na kršenje procedure. Statutarna komisija se skoro mesec dana nije oko toga sastajala. Nakon što sam najavio da ću doći na Skupštinu, ona se sastala, izbacila me i ja danas više formalno nisam član Demokratske stranke i smatrao sam da bi bilo nepristojno da se nakon izbacivanja iz Demokratske stranke pojavim na stranačkoj skupštini. Kad ste dobili, dakle, vi ste na Twitteru, ja ne volim uopšte da koristim, ali bojim se da ću morati večeras, ali vi ste na Twitteru napisali da se nadate da predsjednik Demokratske stranke Dragan Đilas neće pasti tako nisko da vam uskrati da govorite. 15 minuta kasnije usledio javni poziv Dragana Đilasa, izvoli, dođi, govori. Nije baš 15 minuta, nego dan kasnije. Dan kasnije, nakon što se već sastala statuta. Zašto, dakle, dobili ste poziv da govorite, imali ste priliku da govorite, zašto ste odbili tu priliku? Zbog toga što ja nisam, kao prvo, mislim da nije pristojno da čovjek dolazi nakon što su ga izbacili. 24 sata pre toga. Drugo, ja Demokratsku stranku osjećam kao svoju stranku. I na njoj nisam želao da se pojavim kao neko koje dolazi na privatni poziv Dragana Đilasa upućen preko medija. To nije privatna stvar, to nije njegova privatna stranka. Iako njegovo ponašanje u poslednje vreme ne može baš da se tako kategoriše, ja ću se obratiti Skupštini Demokratske stranke, ali nakon odluke Ustavnog suda, koja očekujem da će poništiti, odnosno navesti kao neustavnu odluku glavnog odbora kojim se zahteva narodnim poslanicima da vrate svoje mandate, i ta Skupština neće biti programska, već izborna. I za nju mi neće trebati poziv Dragana Đilasa. Pitanje za vas je, da li je navrat na nas sazvana statutarna komisija, kako se spekulisalo u medijima, da bi se sprečio Vuk Jeremić da govori?
Prvo bih želeo da kažem da je Vuk Jeremić uvek dobrodošao na svim skupštinama Demokratske stranke do juče kao član od juče ili kad je bila prekjuče kao gost i mislim da mu to niko ne može da zabrani. Danas je bilo dosta gostiju koji nisu članovi stranke i zemlje iz inostranstva, tako da Demokratska stranka uvek bila otvorena za sve one koji smatraju Demokratsku stranku svoju stranku i prijateljsku stranku. Da li je bilo navrat na nos, moram da priznam da je načinjen propust. Propust je načinjen upravo ovo što je gospodin Jeremić rekao, skoro više od mesec dana je prošlo. Sećate se, u slučaju Dušana Petrovića, nakon 7 dana je zasedala statutarna komisija nakon predloga izvršnog odbora, nakon 7 dana i on je tada isključen od Demokratske stranke. Mislim da je propust napravila statutarna komisija, ona je morala da zaseda mnogo ranije, nije smelo da se dozvoli da se dođe u ovakvu situaciju i da se sada objašnjava da li smo to uradili zato što se neko nekog uplašio ili zato što se nekog nije uplašio. Čisto je tehnički propust, tehničke prirode i mislim da predsednik statutarne komisije snosi odgovornost za to, na kraju krajeva je čitavo rukovodstvo Demokratske stranke pa i predsednik stranke. Mislim da takvi tehnički propusti ne bi smeli da se događaju, da ne bi upravo se ovakve špekulacije otvarale i onda se objašnjavalo, kažem, čista tehnička stvar i mislim da to trebalo se desi maksimalno 7 do 10 dana nakon one sednice izvršnog odbora. Pa pošto tehnička stvar, ja ne bih volao da se držam oko toga, meni se... Pa mogli da se sačekaju par dana ako je bila tehnička stvar. Ako je baš bio tehnički propust i ako nije se desilo iz tehničkih razloga, bilo koji propust je napravljen, možda je bilo ipak malo elegantnije, s obzirom da sam ja već u javnosti saopštio da ću učestvovati na Skupštini i da želim da svojim nastupom doprinesem izgradnji jednog boljeg programa. Ako se čekalo već 40 i koliko dana, moglo je da se sačeka još 2. Tako da ja i dobijem priliku da se obratim ispunjavajući svoje delegatsko pravo da se izjasnim o programu. Gosti koji dolaze, nije pristojno da se izjašnjavaju o programu stranke gde su pozvani kao gosti. Članovi i rukovodstvo jeste. I zaista smatram da nije bilo pristojno da se navrat na nos iz tehničkog ili bilo kog razloga insistira na mom izbacivanju i dakle sprečavanju obraćanju Skupštine kao delegata koji ima pravo da diskutuje program. 48 sati pre održavanja. Ja zaista sad ne bih ulazio u raspravu i diskusiju da li je, rekao sam da su bili tehnički razlozi u pitanju. Vuk Jeremić je član Demokratske stranke već duži niz godina, imao je prilike svaki put kad god je bio i glavni odbor i bilo koja skupština je bila skoro u novembru Demokratske stranke se obrati, uvek da dođe da kaže, nikomu nikad to nije branio. Tako da, kao što sam rekao, tehnička stvar bila u pitanju da li smo mogli ili nismo mogli, mislim da je to u ovom trenutku apsolutno. Dobro, ali rekli ste, Vuk Jeremić je uvek dobrodošao da bude, da govori na skupštinama kao gost, ali zašto Vuk Jeremić, i čini se to je bila tema, zašto Vuk Jeremić nije dobrodošao, prosite samo, zašto nije dobrodošao više da bude član Demokratske stranke? Pa znate šta, evo ja ću da ponovim ono što smo mi više puta ponavljali, trudit ću se da kažem nešto... Ali ajte, nemojte ponoviti, nego možda da kažete nešto novo. Zaista mislim da niko Vuka Jeremića nije izbacio iz Demokratske stranke. Jednostavno, i Vuka Jeremića, i Dušana Petrovića, i svakoga drugog, Demokratska stranka ima neka svoja pravila. I kao što sam više puta rekao, čak i na stranačkim organima, mi jesmo Demokratska stranka, ali nismo anarhistička stranka. Znači, postoji neki statut, postoje neka pravila, postoje neka pravila ponašanja u svakoj organizaciji. Pa i u udruženju izviđača, vi kada pristupate, vi imate neka pravila ponašanja. Biti član Demokratske stranke je dobrovoljna stvar, kada postajete član Demokratske stranke, niko vas na to ne primorava. I prosto automatski prihvatate da se pridržavate nekih načela i nekih pravila ponašanja. Postoje organi stranke, postoji statut stranke i ovde je samo bilo poštovanje statuta i odluke najviših organa stranke, ne odluka pojedinaca, kako pokušava sve vreme da se predstavi u javnosti. Ja ću, moram to na početku odmah ove emisije da kažem, to sam rekao i u jednom drugom gostovanju kada sam bio pre par dana, ja nisam ovde ni advokat, niti branio Dragana Đilasa, on je odrastao čovek i on može da se brani, ali postoje jednostavno neke stvari koje apsolutno nisu tačne i nisu istinite po pitanju nekih informacija koje se iznose u javnosti i ja sam spreman da o tome danas govorim. Znači, Demokratska stranka je donela odluku pre nekih mesec, dva meseca, više se ni ne sećam tačno kada, na glavnom odboru, najviši organ
demokratski menadžment, glavni odbor je doneo tada odluku. Obratite, zaista to sve znamo. Sve znamo ja kako su tekle odluke i kako je išlo. Tako. Ali ono što ne znamo, to je šta je, šta je dakle suština kad vi izjavite stranka ima pravo da odluči da sa nekim da ne želi da ih neke osobe više nadalje predstavljaju. To je vaša izjava. Vi kažete nisam primetio da je Vuk Jeremić išta uradio. To je nekakav anonim dečkić koji je došao u stranku, postao vrlo brzo ministar, onda napredovao. Nisam primetio rekao da nešto anonim, uradio. Rekao sam da je tada bio anoniman. Tada, pre nego što je došao. Da, yes, došao yes, pre nego što je došao u stranku. Yes. Nije uradio ništa osim za sebe. Dakle, ono što mene, ne mene, nego čini mi se da ljude zanima, a to šta je to, zbog čega to kad kažete stranka ima pravo da neće više da je neke osobe predstavljaju, šta je to, zbog čega ne želite da vas Vuk Jeremić predstavlja? Šta je to, nakon izbora, šta je problem s Vukom Jeremićem? U maju mesecu 2012. godine, nakon izbornog rezultata koji je imala od 22%, nakon formiranja vlade u kojoj mi danas ne učestvujemo, doneli odluku, moralnu odluku pre svega, da pokažemo građanima Srbije da smo spremni da preuzmemo odgovornost za neke stvari, za jedan izborni rezultat koji smo smatrali da nije dovoljno dobar i da pokažemo da bez obzira što nam se danas imputiraju stvari apsolutno i one koje jesmo i one koje nismo učinili, da pokažemo da imamo jednu moralnu odgovornost i da tadašnji članovi vlade, ministri, su spremni da podnesu ostavku na mesto narodnih poslanika i da time pokažemo našem narodu da nije najvažnije na kojem se mestu nalaziš, da nije najvažnija funkcija, nego da time jednim gestom, pre svega kažem moralnim, to demonstriramo. Nakon toga je glavni odbor, ponavljam, to jeste bio predlog predsednika na tada izbornoj skupštini, ali inicijativa je potekla od nekih odbora, mogu konkretno kažem iz Vojvodine, ja kao predsednik gradskog odbora sam dobio tu inicijativu od nekih vojvođanskih odbora, mi smo svi to potpisali, to je ogroman broj. To je zanimljivo da baš Bojan Pajtić bio taj koji se suprotstavljao. Baš nisam rekao da je Bojan Pajtić, rekao sam od nekih vojvođanskih odbora je potekla ta inicijativa. Mm-hmm. Koja je došla i do beogradskih odbora, mi smo to potpisali, blizu 100 odbora je taj predlog podnelo glavnom odboru, ta odluka se izglasala, nakon toga smo očekivali da svi oni koji žele da reprezentuju javnost i demokratsku stranku se pridržavaju te odluke. To je sve. To je sve. Nemate ništa da protiv Vuka Jeremića iz ovih izjave koje ste davali je delovalo da vama ne treba Vuk Jeremić. Verujem da ćemo imati večeras vremena da pričamo, dobre, ali ja mogu da pojasnim dosta i tu tezu o kojoj sam tada govorio, da smatram da je Vuk Jeremić čovek koji je puno šansi u svom, ako je po nečemu poznat, jeste da je iskorišćavao jako dobro šanse koje su mu se ukazivale, ali najviše za sebe. Da. I lepo ste rekli napred da ćemo imati vremena. Da. I imat ćemo vremena, ali kajte kad smo već kod ovih stvari, statuta, procedure i tako dalje. Dakle, činjenice jesu da je glavni odbor, ako sam dobro zapamtila, sa 250 glasova glasao za tu odluku. Brojni su glasovi. Pa kako nisu? Dakle se pojavio podatak? Dobro, ajmo onda da pričamo, ako pričamo o potpunoj, otvorenoj i nema bilo kakve istine. Jedan od razloga zbog čega na moju veliku žalost ja danas nisam pojavio, iako sam hteo da se pojavim u Pioniru, je taj što mi je tamo od strane vas i vaših najbližih saradnika organizovan specijalan doček. Jedan od onih koji je bio zadužen za taj doček, a taj doček je podrazumevao zvižduke, vređanja, dobacivanja i gađanja, mi se javio i rekao i upozorio me na tu činjenicu. Ko se javio? Ja bih da zaštitim... Pa ne, prosto nije fair, ako već govorite ovako javno, onda idete do kraja. Ja razumem da ste u pravu, ali ja bih da zaštitim tog čoveka, jer tom čoveku može svašta posle toga da se desi u Demokratskoj stranci. Kada budem govorio sledeći put na skupu Demokratske stranke, nakon što me Ustavni sud vrati, otkriću ko je taj čovek, ali kada budem sledeći put govorio u Demokratskoj stranci. To je jedan stvar. Druga stvar, pošto ste me pitali za glavni odbor. Ali ovdje ćemo ubaciti samo pitanje. Dakle, u tom smislu, pošto je taj glavni odbor, vi kažete niste brojali glasovi, ok, 250, tako bilo je neka većina, 250 protiv, ne znam, 12. Izvršni odbor 141 protiv 1. Statutarna komisija jednoglasno odlučuje se isključiti. Vi sad govorite o takođe čoveku koji vam je javio da vam je spremio na mešatka.
kakva je to demokratska stranka i na što liče te vaše kolege koji su takve kukavice da su stvarno spremni da glasaju onako kako je naredio Đilas, da vam tajno javljaju spremnosti. Kako je to onda demokratska stranka? Prošli put, kada jedini put u posljednje vreme... Da li tamo stvarno gomila nekakvih jadnih kukavica? Jedini put kad sam imao prilike da pričam sa predsjednikom demokratske stranke Draganom Đilasom u poslednje vreme i oko tog, oko budućnosti moje stranci i tako dalje, mi smo razgovarali, nismo bili sami, bilo je tu drugih visokih rukovodioca stranke i pokušali smo da nađemo rešenje. I mi smo se dogovorili oko toga da ovu stvar rešavamo na neki drugi način. Taj dogovor nije ispoštovan. Ljudi koji su prisustvovali tom razgovoru između mene i Dragana Đilasa, najviše stranički funkcioneri, uključujući i one koji su prisutni u predsjedništvu, izvršnom i glavnom odboru. Opet se pitam ko? Najbliže rukovodstvo demokratske stranke. A zašto bi oni ja znaju ko su ti, oni znaju gospodin Šapić koji je bio tu prisutan. I ali onda, zašto vi to ne kažete? Zbog toga što ja zaista imam pozitivna osjećanja prema ljudima koji se nalaze u demokratskoj stranci, oni su moji bliski prijatelji i kolege, ja njih ne bih želao da ostavim na udaru pesnice Dragana Đilasa. A što oni ostavljaju na udaru pesnice ako su to vaši bliski prijatelji i čuvari teška je situacija. Ako znate, sećate se kada je na kongresu Komunističke partije Sovjetskog saveza po prvi put Nikita Hruščov govorio o Staljinovim zločinima nakon njegove smrti, onda mu je neko doviknuo sa galerije, a što to nisi govorio dok je Staljin bio živ? On je rekao, ko to pita? I onda je bio muk u sali. On je rekao, vidiš zašto. Ja danas hoću da pričam otvoreno i o situaciji u demokratskoj stranci, o tome šta karakteriše danas demokratsku stranku, kakav je program koji je predložen, plan za izlazak Srbije iz krize. O tome sam hteo da pričam na Skupštini, to mi nije bilo omogućeno kao delegatu, zato ću pričati o tome danas, ali ono što smatram je da danas demokratsku stranku karakteriše potpuna dezorijentisanost, autizam i autokratičnost. Ja sam danas mogao da doživim, da budem izviždan, da budem gađan, da mi neko se zaustavi put na ulazak u salu, da mi zatraži da napustim objekat, da ali me od koga, da bukvalno izmotretira. Ali od koga danas budete izloženi da vam to rade članovi te demokratske stranke za koje vi govorite da je vaša porodica? Kako je to moguće? Demokratska stranka se po mom dubokom uverenju danas nalazi u bunilu. U bunilu ima visoku temperaturu i ja načinu na koji se demokratska stranka i najviše... Vi sad obslužujete svoje stranačke prijatelje da su bednici, kukavici i spremni da vas to nalogu... Nisam to rekao, to ste vi rekao. Ja nisam rekao da su bednici i kukavice, ali danas je demokratska stranka... I da su spremni da vas po nalogu gađaju. Danas se demokratska stranka nalazi, kažem, u bunilu. Pogledajte ko danas predstavlja demokratsku stranku. To ne mislim na vas, gospodine Šapiću, vi ste proslavljeni sportista i doktor nauka. Ali mislim na druge. Pogledajte kakvu politiku danas ima demokratska stranka, kakav plan danas predlaže demokratska stranka za izlazak iz krize. O tome mislim da imamo prilike danas da pričamo. Mislim da je nekorektno da ovde spominjemo imena ljudi koji nisu u studiju. Pa nisam mislio da je korektno. Ja ne znam o čemu gospodin Jeremić pričao sa gospodinom Đilasom i ukoliko ovde nema gospodina Đilasa, sad da mu verujemo gospodinu Jeremiću na reč, možemo i ne moramo. Ovo što je spomenuo da je neko mu pretio, treba da ga gađa, ja zaista to ne mogu da verujem. Ja sam mogao večeras da ne dođem u ovu emisiju i da vam javim da su mi vaši kamermani pretili i čekali mi pred zgrade i to niko ne može da dokaže. Demokratska stranka je jedna civilizovana organizacija, nikad niko nikome nije pretio. Gospodin Vuk Jeremić je, ja sam bio prisutan kada je 2010. se kandidao za potpredsednika stranke, kad je išao obilazak beogradskih odbora, kad smo ga svugde maksimalno dobronamerno dočekali, bio sam na dva na Vračaru na Starom gradu kad ste se obraćali, nikad nikakvih problema nigde nije bilo i siguran sam da problema ni danas. Ja bih voleo da čujem ko je taj komu je danas to javio i ko je taj koje to treba da organizuje i ko je treba da ga gađa. Da to se nikada u istoriji demokratske stranke nije desilo i verujte mi da se ne bi desilo sigurno ni Vuku Jeremiću. Šta se on dogovarao sa gospodinom Đilasom, ja to zaista ne znam, to morate pitati gospodina Đilasa i Vuka Jeremića kad budu bili prisutni. Što se tiče svih drugih stvari, ja mislim da sam ja dovoljno rekao i svaka dalje polemika što se tiče Ustavnog suda,
Ja nisam pravnik i ne mogu sada da pričam na tu temu, ali mi je zaista nejasno da neko traži mišljenje Ustavnog suda zarad članstva unutar neke organizacije koje je dobrovoljno pristupio. Niko gospodinu Jeremiću nije zabranio da bude narodni poslanik. Iako moram da priznam da ako gledamo onako s moralne strane, od momenta kada je postao predsednik Ujedinjenih nacija, možda je bilo ljudski da taj sam mandat vrati nevezano demokratske stranke, s obzirom da nije tu, da ne može da se bavi tim aktualnim temama, ali to je sad već neka druga priča. Ali nikomu to nije zabranio, da... niko. Samo smo rekli da u tom slučaju ne može da predstavlja demokratsku stranku, vam želimo puno sreće u budućoj političkoj karijeri i da se nadamo da ćemo možda u budućnosti sarađivati, jer ja zaista ne mogu da verujem da Vuk Jeremić može da bude bliži danas nekom SPS-u, Srpskoj naprednoj stranci ili nekoj trećoj partiji, a ne demokratskoj stranci. Ali sad, evo, sad to pomenuli. Dakle, kako je moguće, to sam vas pitala, da li demokratske stranci u momentu kad beleže nikad niži rejting, 13%, kad taj Vuk Jeremić beleži 34% popularnosti i četvrti, kako je moguće da vam ne treba? A plus, kako je moguće da vam ne treba čovek koji je izabran za predsednika Generalne skupštine Ujedinjenih nacija? Kako je moguće da vam ne treba? Kako, da li je to jedna užasno luksuzna odluka demokratske stranke zbog nečega što nam bar do sad niste rekli, možda ćete nam do kraja emisije reći, kao to šta je to zbog čega, ili je to ono što kaže Ješić, treba ga se ratosiljati jer on nije ideološki demokratska stranka. Šta je problem sa Vukom Jeremićem? Što se tiče samog rejtinga popularnosti, danas se to dosta manipuliše u javnostima, koliko su koji rejtinzi, koje stranke i tako dalje, izbori će da pokažu koliki je rejting koje stranke, pa ćemo da vidimo. Znate šta, nije u politici uvek jedinica mere popularnosti rejting. Evo danas čovek koga posljednjih dana se svi trude da ga ne vade iz usta, gospodina doktora pokojnog Zorana Đinđića, našeg premijera, trude se danas da svi da se porede s njim i naročito ljudi koji su direktno učestvovali u kreiranju nekada te atmosfere koja je dovela do njegovog ubistva, danas se diče i uživaju u tome da ih sa njime porede. Setimo se da Zoran Đinđić u to vreme je imao neki rejting 5-6%, demokratska stranka 7%. Nakon dosta godina smo shvatili ko je bio Zoran Đinđić, vjerojatno kako budu godine prolazile, danas kada biste pitali ljude i kada biste mu izmerili rejting, videli ste koliki bi bio. Nije uvek jedinica mere rejting i ne treba se prema tome odnositi kada donosite neke odluke unutar stranačke organizacije. Ajde mi odgovarite konkretno. Šta je problem demokratske stranke sa Vukom Jeremićem? Šta imate problem? Zašto demokratske stranci ne treba Vuk Jeremić? Demokratskoj stranci, evo sad ću da vam odgovorim konkretno, onda morate me pustiti da završim ono što ste me prvo pitali. Demokratskoj stranci Vuk Jeremić ne treba zato što nije ispoštalo odluku najvišeg organa stranke. Ukoliko od bilo koje organizacije koje pretendujemo da bude ozbiljna napravimo jednu anarhističku organizaciju gde će svako da radi ono što hoće shodno svom ličnom interesu, trenutnom rejtingu ili nekoj političkoj ambiciji, tog momenta mi kao organizacija više nećemo postojati. To je jedan jedini razlog zbog čega Vuk Jeremić više nije član demokratske stranke. Ukoliko me pitate pitanje vezano za Vuka Jeremića, šta je on radio, kako je radio, Vuk Jeremić je jedan izuzetno inteligentan, obrazovan i sad već jako iskusan mlad čovek sa svojih 37 godina s obzirom na posao i sve ono što je radio. Kada je postao ministar sa 31 godinom, je bio anoniman. Zahvaljujući demokratskoj stranci je postao i ako ima neku... Ali takvih je bilo... Samo moment. Samo moment. Vi sad to govorite na bazi, ja sam bio najbolji vatrogasac. Ne, ja to nisam izgovorio večeras. Ali koja druga je osnova za to da govorite? Pa svi su bili anonimni prije nego što nisu došli. Ako me pustite da završim, pa ću nakon toga učutiti i da ću... Nemojte da učutite. Ne, ne. Ako je umeo nešto u svome životu kvalitetno radi, to je da iskoristi svaku priliku. Iskoristio je priliku i 90. godine da se odškoluje na najboljim i najkvalitetnijim svetskim školama. Iskoristio je priliku... Kako je iskoristio tu priliku? Pa nisu svi 90. godine njegovi vršnjaci imali priliku da mogu da završavaju najbolje svetske univerzitete. On je iskoristio, završio je... A kako je iskoristio? Objasnite mi to. Kako je iskoristio? Iskoristio je priliku koju mu je ukazala njegova porodica ili komu već ukazao priliku da može da se školuje tih godina na najozbiljnijim... To je prilika koja vam se ukazala, morate priznati. On je iskoristio, završio školu, odškolovao se, 2007. godine je iskoristio priliku kada mu je ukazana šansa da bude tada najmlađi, jedan od najmlađih ministra u istoriji naše vlade. Iskoristio je priliku 6 godina kao ministar inostranih poslova da putuje po svetu,
da promoviše neku svoju politiku koja se često razlikovala od politike vlade, od politike predsednika, konstantno mu je skakao rejting u Srbiji. Stvari koje izgovara Vuk Jeremić, ja moram da vam kažem, da sa ogromnim brojem stvari se apsolutno slažem. I to uopšte nije sporno. Ali to kada izgovori Vuk Jeremić, teorijski fizičar, to je jedna stvar, a kada to izgovori Vuk Jeremić, ministar inostranih poslova jedne zemlje, on ima mnogo veću težinu. Kada vi odete u Zagreb 2008. godine i kažete da je napravljeno etničko čišćenje na prostoru Republike Srpske Krajine, to je istina. Ali pitanje je da li to više donese nama ili nam odnese, da bi nakon toga morao predsjednik Republike da ide pa da pegla odnose u regionu i da pokušava da spusti loptu. Kada vi izbojkotujete dodelu Nobelove nagrade tada kineskom disidentu, pokušavajući se predstavite kako mi, braća Kinezi, jedini udaramo kontru celom svetu, onda taj ceo svet prema braći Kinezima, kojih ima 1.300.000, umaju da obore loptu, a nama dobro to zapamte. Kada vi podnosite rezoluciju jednim nacijama koju posle Boris Tadić mora sa Keteter nešto da prepravlja vezano za onu odluku Međunarodnog suda pravde, to ovde, ljudi to vole da čuju. Mi smo propaćena zemlja, propaćen narod, molim vas još samo minut, bukvalno. Dajte mu još više. Kojih smo protekli 20 godina, izuzetno prošli zaista jedan jako težak period. I to su stvari koje mi znamo. Ali veliko pitanje, kakvu korist mi od toga imamo? Kada idemo i bodemo prst u oko, celome svetu, rejting nam ovde skače, ljudi nas vole, ali efekat toga se ne vidi. Ja zaista ne vidim, i volio mi Vuk Jeremić danas da mi kaže, on je postao predsjednik Ujedinjenih nacija, svakom u čast. Korist njegova od toga je velika. Ja ne vidim, neka mi kaže, koji benefit je imala država Srbija od svega onoga što je on radio u proteklih 5-6 godina. I hajte da vam on odgovori. Moje pitanje koje je u vazduhu, ako je verujem da sad se pitaju, pa vi sad nabrojate zaista gomilu dugogodišnjih problema koje je Vuk Jeremić radi u okviru Demokratske stranke na čelu sa predsjednikom Tadićem, koji nikada nije rekao da je Vuk Jeremić izneverava i da radi neku svoju politiku. Pa to je pitanje za predsjednika Tadića, nije za mene. Dobro. Vi ste to mislili svih ovih godina. Ja sam mislio svih ovih godina na ovim konkretnim primjerima. Ne, baš pitam na te konkretne. Ja mislim da od toj politike imao korist jedino Vuk Jeremić, nisam vidio država Srbija da je imala korist. Ja kako kažem da se slažem s ovom broju stvari koje vam izgovarao to. Da, ako pričamo o spoljnoj politici Srbije, a to mislim da je važno o tome da pričamo, jer to je najveći manjak današnjeg programa koju je osvojila Demokratska stranka. Današnji plan i program Demokratske stranke za izlazak iz krize ima 114, čini mi se, ili 115 strana. Od toga je 3 strane posvećene spoljnoj politici, 3 strane od 115. U jednom trenutku kada se svet, verujte mi na reč, pošto radim taj posao koji radim, nalazi u jednoj takvoj vrsti premirenja u kojoj je spoljna politika ključan element državne politike svih zemalja sveta, danas svega 3 stranice od 115 Demokratska stranka nudi, i to šta piše u tojih 3 stranice, o tome isto sam spreman da razgovaram malo kasnije u emisiji, ali prvo da vam odgovorim na ovo što ste mi postavili. Da, ja sam imao prilike da se obrazujem u inostranstvu i na osnovnim i na magistarskim studijama u inostranstvu sam bio na međunarodnim stipendijama. Nisam kao vi imao prilike da doktoriram i zbog toga mi je žao. Ali ono što sam radio kao ministar spoljnih poslova Srbije je bilo na bazi politike koju je definisala vlada na osnovu obavezujućih odluka Narodne skupštine. Nikada nije došlo do revizije ni vladinih ni skupštinskih odluka u odnosu na mandat koji sam ja primio. A primio sam mandat ministra spoljnih poslova u izuzetno teškom trenutku. U trenutku kad je Kosovo proglasilo nezavisnost, kada je za to proglašenje jednostrano nezavisnosti dobilo automatsku podršku nekih od najuticajnijih država sveta, kada se mislilo da će u roku od mesec ili dva dana ta situacija biti završena, pozicija Srbije se survati. Mi smo se tada opredelili za jedan diplomatski put odbrane suvereniteta i teritorijalne celovitosti, i to je politika za koju sam se zalagao od prvog do poslednjeg dana kao ministar, a i dan danas. Vodili smo aktivnu spoljnu politiku po kojoj su nas ponovo prepoznali na svetu.
Kako? Kada smo Kako? kada smo tu aktivnu spoljnu politiku stavili na test, a to je da budemo izabrani da predsedavamo OEBS-u. Znate šta je OEBS? Znam, znam. E, znači, OEBS je udruženje zemalja od Vancouvera do Vladivostoka, koje odlučuje konsenzusu. Prva zemlja Zapadnog Balkana koja je stavila svoju kandidaturu da predsedava OEBS-om na 40. godišnicu predsedavanja. 2015. godinu je bila Srbija i jednoglasno smo izabrani da predsedava. Kako to veze ima s ovom pričom, gospodinjere? Šta pričamo Srbija o tome šta, pričamo pa da u Srbiji u 2015. godine dođe Barack Obama, François Hollande, Angela Merkel, Vladimir Putin, da u Beogradu se nađu i da na 40. godišnicu raspravljaju o novom aktu ja evropske... Volao, gospodine, samo zvolite mi, evropske bezbednosti i budućnosti za 21. vek. Šta danas Srbija ima od toga što znači, ste vi radili politika. Proteklih 6 godina, gospodine Jeremiću, recite? Molim vas, nemojte me prekidati. Pa odgovorite znači... mi na pitanje, vi dalje se samo reklamirate ovde. Ja slušam gospodine. To već 6 godina od vas. Samo vam recite šta Srbija danas ima kao benefit onoga što ste vi 3 puta obletali zemljinu kuglu. Srbija, ja sam vodio spoljnu politiku. Upravo to, samo mi recite šta ima. Ta spoljna politika je spoljna. Prema svetu. Tako je, objekt, tako je. Danas je Srbija poznata na svakom delu sveta, danas Srbija predvodi OEBS i danas Srbija na direktnom glasanju u svetu može da dobije većinu da predvodi Ujedinjene nacije. Ako je posao ministra spoljnih poslova da predstavlja svoju zemlju u inostranstvu, ja sam je predstavio na takav način da ona od izbačenja iz Ujedinjenih nacija, sankcija i bivanja u sukobu sa najmoćnijim zemljama sveta dođe dotle da bude od tih najvažnijih igrača, uključujući Sjedinjene Američke Države, Nemačku, Francusku, Englesku, bude izabrana, dozvolite, nemojte mi prekidati. Pa neću vas prekidati, pričajte dalje vašu bajnu priču. Vi pratite šta se dešava znači, danas. Bude izabrana za to da predsedava OEBS-om i bude izabrana za to da predsedava svetom. A ja vas Ako je to bio rezultat spoljne politike Srbije, vođene u prethodnih 6 godina, da od najizolovanije zemlje na svetu postanemo zemlja koja predsedava i u Evropi, i u Njujorku, u Ujedinjenim nacijama, ja sam tim poslom zadovoljan. Šta Srbija ima od toga, gospodine? Da sam ja dobio neki drugi posao. Ja vas pitam šta imamo od toga, gospodine. Da sam ja dobio neki drugi posao. Da se bavim ekonomijom. I da se bavim nečim drugim. Ja ne, ja ne smijem da biste se vi jednako uspešno bavili svakim poslom. E pa zašto ste me onda izbacili iz stranke? Pa ja vas sada pitam šta Srbija ima od toga, gospodine Jeremiću. Ja znam šta vi imate od toga. Vi ste predsednik Ujedinjenih nacija. Meni je izuzetno drago što Botsvana, Nambija i tako dalje su zemlje koje nisu priznale nezavisnost Kosova. I meni je izuzetno drago što će 2015. ili 16. Barack Obama, Angela Merkel i svi veliki drugi zvaničnici doći u Srbiju. Ali danas ti isti ljudi ne vidim da nas podržavaju u bilo kom procesu kako evropske integracije, tako i problema koje imamo s Kosovom. Na svakom koraku imamo problem. Vi u vreme vašeg ministrovanja, gde god ste otišli, napravili ste nam problem. Ja o tome pričam. Vi sad meni pričate o OEBS-u i o Skupštini Ujedinjenih nacija. Stanite učite, sad ja moram umesto Šapića kažem nemojte ga prekidati. Čekajte, ako sam ja svaki put da sam otišao napravio problem. Tako je. Pa kako sam ja onda izabran da predsedavam u Ujedinjenim nacijama? A nisu za vas glasali Amerikanci, Nemci, Englezi, glasali su u Ujedinjenim nacijama jedan glas, svaka zemlja ima pravo na jedan glas. Ja bih izuzetno volao kada bi danas zemlje koje su glasale za nas u Ujedinjenim nacijama imali tu snagu. Znate vi ko je mene podržao? Ako prekinete vi svaki put, nemojte. Znate ko me podržao u Ujedinjenim nacijama? Mogu da pretpostavim ko vas je podržao. Pa podržale su vas zemlje koje danas se ne smatraju relevantnim faktorima i najvećim svetskim silama, ne računajući Rusiju i Kinu. Italija, Švajcarska, Španija, Italija, Australija. Italija, Švajcarska, Španija, Australija nama danas ne mogu da pomogu, gospodine Jeremiću. Nama danas treba... Indija, Brazil, evo, Rusija, pa, evo vidite koliko nam pomaže. Kina, evo Australija, evo ja Singapur. Vam, upravo, ja vam upravo to pričam. Poljska. Odlično. Samo opet vam pitam, šta mi imamo Holandija. Od toga? Šta mi imamo od toga, gospodine Jeremiću? Vi me to stvarno ozbiljno pitate. Aleksandar... Pa ja vas ozbiljno pitam, ja moram da vas pitam. Vi me ozbiljno pitate Srbije... šta danas Srbija ima od spoljne politike ja koja je dovela pitam... na to da predsedava u Ujedinjenim nacijama. Tako je, šta mi imamo toga, osim što smo imali 13. januara uveče priliku, je bilo zaista lepo da slušamo našu pesmu folklornog tipa i čuli smo se, molim. Aha, zamislite samo, da. Dobro, počeli s nešto, ali zamislite situaciju da sada ovo gleda ambasador bilo koje zemlje, članice Ujedinjenih nacija, gde upravo sad čuje da su za demokratsku stranu... Na tri strane piše o spoljnoj politici u planu od 113. Vuče, pitala sam... Biti predsednik Ujedinjenih nacija, to je Skupština Ujedinjenih nacija, velika stvar. Ali, ja sam... Ali ne znači ništa.
A dobro, ako nastavite da me prekidate, onda ja mogu da izađem pa vi da nastavite da pričate ovde, da se reklamirate, pošto ste u tome odlični i onda imamo još duplo više vremena nego što smo rekli na početku. Znači, velika stvar. Ali ja samo pitam, pokušavam maksimum, budem pragmatičan. Šta mi kao država Srbija u proteklih 6 godina imamo konkretno od toga? Ja ne kažem da negde naš ugled u svetu nije porastao, ali konkretno nisam video da smo uspeli da dobijemo naklonost koja je nama u ovom momentu neophodna najozbiljnijih i najsnažnijih svetskih ekonomskih sila, da bi mogli da se izborimo sa momentom, teškim momentom kojem se nalazimo i po pitanju Kosova, i po pitanju ekonomije, i po pitanju svega. Imamo sada ovu vladu koja ja smatram da nema legitimitet za ovo što radi, ali koja priča apsolutno istu priču koju je pričala prošla vlada, to je Demokratska stranka, da nam je neophodna podrška najjačih zemalja, iako ovaj svet je daleko, daleko od pravednog, iako ponavljam, sa mnogo stvari u kojima je gospodin Vuk Jeremić kao ministar govorio se, slažem, ali smatram da nemate pravo. Slažite se kao čovek, ali ne kao čovek. Morate da imate odgovornost, znate, ja ću da vam kažem jednu stvar. Znači, mi smo 90. godina ušli u ratove u koje smo ušli, baš zbog toga, zbog manipulacijama ljudskom nesrećom. Moj otac je poreklom s Korduna, moram da ispričam ovo, poreklom s Korduna. Mom dedi su ustaše 41. poklali celu familiju tamo. 68. se doselio u Srbiju, jer je tada rekao ne želim da se desi za 20-30 godina ono što se meni desilo. 90. godina tom narodu tamo nije puno trebalo da im upalite iskru, jer su se bojali da im se ne desi ono kao pred 50 godina. Tada da je bilo odgovornih političara, treba da im objasnim da nije jedino rešenje uzimati pušku u ruke, nego da treba na sve moguće načine pokušati sačuvati te ljude. Danas bi imali konstitutivan narod u Republici Hrvatskoj, danas bi imali 500.000 Srba koji danas tamo žive, danas ne bi imali i prognane izbeglice. E, to je odgovorna politika, to su odgovorni političari. Znači, ovde se ne radi o tome šta ko misli i gde je pravda, ovde se radi o tome šta mi možemo da uradimo kada se nalazimo na odgovornim mestima, da ne idemo, što se kaže, figurativno u prvi razred po 100 puta i da naučimo nešto iz naše istorije. Vuče, izvinjam se, moramo da odemo na onu pauzu i nastavimo to odmah posle toga. Kao što smo se dogovorili, Vuk Jeremić, verujem da ima našto da odgovori. Pa, što se tiče konkretnih stvari, ta vrsta spoljne politike koja je vođena, ja sam bio ministar 5,5 godina, je dovela do toga da Srbija danas bude kandidat za članstvo u Evropskoj uniji. Dovela je do formalnih ugovora o strateškom partnerstvu sa zemljom kao što je Kina. Nijedna druga zemlja iz našeg regiona i naše veličine nema takav ugovor o strateškom partnerstvu. Isto imamo i sa Italijom i Francuskom. Doveli smo nekoliko velikih strateških investicija. Danas nova vlada sprovodi te strateške investicije u delo. Stavili smo svoj ugled i čast na direktan test i bili izabrani da predsedavamo u Ujedinjenim nacijama. Danas sve svetske teme i sva svetska pitanja prolaze kroz naš sto. Odnosno, sa nama ljudi moraju o tome da razgovaraju. To stvara jednu vrstu kontakata u kojima možete da ih iskoristite kako god želite za ovu zemlju. To smo već i učinili, jedna izuzetno velika, samo dozvolite mi završiti, jedna izuzetno velika zemlja koja je napravila odluku da prizna Kosovo. Prvo se javila u, i to predsednik se javio meni telefonom, razgovarali smo o tome, on je tu svoju odluku promenio nakon razgovora. Mogu sada pitam ko? Jedna velika zemlja, ne bi bilo smisla. Naša vlada, naša država je svesna toga. Ne bi imalo smisla, naša država, a da govorite neke jako važne stvari, institucije naše države, predsednik, premijer, ministar spoljnih poslova, znaju ko je to u pitanju, nije korektno zbog odnosa koji imamo danas sa tom zemljom i koga ja imam sa tim predsednikom lično. Da o tome, verujte mi da je, volao bih kad bih mogao to da kažem. Ne, ja vas razumem potpuno, ali ovo je prvi put da sebe ste mi govorili sa imena i zašto bismo vam verovali da to uopšte stoji. Dobro, zaboravite da sam to rekao. Što se tiče predstavljanja Srbije u Ujedinjenim nacijama, ovaj koncert Viva Vox, koji nije bio poslednji i koji nije bila poslednja kulturna manifestacija koju ćemo tamo organizovati, nas je predstavila celom svetu na jedan vrlo poseban način. Ali hajte, evo, zaustavite se na tome i malo pre, čini mi se da je Aleksandar već ubacio. Ali morao bih da odgovorim na nešto što je meni Aleksandar hoće. Ali nešto što mi je Aleksandar predstavio kao kritiku
to je činjenica da sam u Zagrebu izjavio da je učinjeno etničko čišćenje u Hrvatskoj u okviru rečenice u kojima sam rekao da zločini u Vukovaru kao i etničko čišćenje Srba iz Hrvatske su stvari koje bi trebalo da ostavimo iza sebe. To je bio deo iste rečenice. To se vrlo dobro zna. Ali moje otvaranje istine u Zagrebu, pa i zakazivanje javne debate o Haškom tribunalu, što je inače nešto što možete da uradite samo ako ste predsedavajući Ujedinjenih nacija, dakle mislim da je to jedna stvar koja je korisna. Vaš otac bi vjerojatno time bio zadovoljan ako vi niste, što se to desilo. A zatim, neodlazak na Nobelovu nagradu, ukoliko je dodeljena nekome koji se predstavlja kao neprijatelj kineske države i vlade, i uopšte, to je jedna vrsta politike koja je vrlo dobro danas reflektovana u programskom dokumentu Demokratske stranke, u kome nema ni jedne jedine reči o Srbima van Srbije, u kome se ni jednom jedinom rečju ne spominje Republika Srpska, u kome odnosi sa, recimo, Rusijom kao jednim značajnim partnerom se pominju samo u kontekstu odnosa sa Brazilom i Indijom. Rusija je danas naš najveći trgovinski partner, naš najveći energetski partner. Jedan od najznačajnijih bilateralnih veza koje imamo. To je program u kome se kaže da je prioritet spoljne politike Srbije doprinositi zajedničkim evropskim projektima. Naravno da treba doprinositi zajedničkim evropskim projektima, ali mi imamo probleme koji se moraju rešavati spoljno političkim putem, a koji su nezavisni od Evrope. Vi imate danas spoljno politički program i to se reflektuje kroz ove kritike koje ste mi stavili, koji je više primeren LDP-u nego Demokratskoj stranci. I plašim se da sa programom Liberalno-demokratske partije, pod jedan, nastavit ćete da propadate što se tiče podrške građana, takvom jednom planu i programu, i čini mi se da želite da budete bolji LDP od LDP-a, a to je nemoguće. Ne može da. Dragan Đilas biti bolji Čede Jovanović od Čede Jovanovića. Da zvižde i da vas gađaju to. Ako nastavite, uvešću ih, evo tu. Ne, to bi ja da... Da čovjek je rekao, otvorio mnoga pitanja. Nisam jednog trenutka... To mi se čini da nije fair da, kad već niste govorili danas i otišli tamo, iako ste pozvani o tom programu, da to govorite večeras. Pa nisam dobio priliku da govorim. Mogao sam kao gost da se obratim 3 minuta. Pozvani ste, ali se nije dopalo... Zvolite, 3 minuta kao gost sam mogao da govorim nakon zviždanja. Ne znam koliko bi od tih 3 minuta pola zviždanja. Molim. Budimo iskreni. Nisam jednog trenutka pitao gospodine Jeremića koji su efekti politike koje kada je US provodio ono što je sprovodila vlada Republike Srbije i tada predsednik, nego koje su benefiti politike koje on sam sprovodio, a to je između ostalog i ovo što je rekao u Zagrebu. Složit će se i moj otac i ja ću se složiti i dobro, jako dobro mi znamo, pošto to je naša familija odande bila proterana, šta se desilo u Hrvatskoj. Te 95. godine ja sam samo pitao kakva je korist bila naša od toga što smo otišli u Zagreb i na taj način to tamo rekli, zarad nekih među komšijskih odnosa koje mi pokušavamo ovde da napravimo. Ja bih najviše od svih voleo da Srba danas ima blizu 100 miliona, da smo na teritoriji, ne znam, se prostiramo koliko danas ima teritorija Francuske ili Italije, to bi voleo više od bilo koga ovde. Ali mi moramo danas da budemo realni i da se shodno tome ponašamo. Verovatno niste dobro pročitali program Demokratske stranke u kome se upravo spominju baš srpski narod na ovim prostorima, gde kažemo da ukoliko ne budemo sačuvati narod, nećemo sačuvati ni teritoriju. Jer niko ne može da zna da će u budućnosti biti novi deo. Jeste Republiku Srpsku u planu? Jeste ili niste, znate? Znam da jesmo, ali ukoliko budete nastavili da me prekidate... Ali niste, gospodine Šapić. Republika Srpska u Republičkoj Srpski... Pa što ga niste napisali u programu? U Republici Srpskoj živi srpski živalj, kao što živi na Kosovu, kao što živi u Crnoj Gori. Zašto ga nema u programu Demokratske stranke koji ste danas usvojili? Ste glasali za taj program? U Republici Srpskoj živi srpski živalj, kao što živi u Crnoj Gori, kao što živi na Kosovu i kao što živi u okruženju. U tom programu se jako dobro kaže da samo jaka ekonomska Srbija može da pomogne srpskom stanovništvu u okruženju. Vi mislite da Republika Srpska nema... Ja ću prekinuti da pričam ukoliko nastavimo ovako da razgovaram. Ja sam čutao više od 7-8 minuta dok je gospodin Jeremić otišao skroz do Kine i do... Tako da, ukoliko mogu da završim, samo da završim. Znači, ja samo hoću da kažem da nijednog trenutka nisam dao u politiku
politiku vlade, dao sam u pitanje politiku koju je vodio sam Vuk Jeremić. Ali to je moje pitanje. Jer vi zaista verujete, iz ovoga što govorite, ispada da je Vuk Jeremić vodio svoju politiku, a ne politiku Borisa Tadića? Kada mu je to odgovaralo? Ne uvek, ne uvek. Ali kada je cenio da mu to može doneti unutar političke poene, on je to radio, ovde mu je rating skakao, zato što narod to prosto voli da čuje i to nije sporno. Zašto Demokratska stranka nas nije obaveštavala tada o tome? Zašto je Boris Tadić izlazio... To morate pitati Borisa Tadića. Nemojte mene pitati. Pa šta vi, cijela stranka ćuti ako Boris Tadić, zašto prekuta čujemo? Ja dobro znam da je Boris Tadić u nekoliko slučajeva, upravo nakon Vuka Jeremića, kao što je tad bilo u Zagrebu, kao što je bilo nakon podnošenja rezolucije Ujedinjenih nacija, sa Keter nešto mišao, pa prepravio nakon. Vi dobro znate kada je bilo upućeno upravo za tu Nobelovu nagradu, da to tada nije bilo podržano od strani predsjednika Republike Borisa Tadića i tako dalje. Znači, sad, da ja ovde pričam u ime Borisa Tadića, mislim da je bilo nekorektno. Ne, pa zašto ime? Ja vas pitam u ime stranke. Dakle, mi sada saznajemo večeras da čovek to... je gotovo ceo svoj mandat radio... Pa dobro, mi sada uprostimo. Ja sam sada rekao da je Vuk Jeremić, kada je sprovodio politiku vlade Republike Srbije i predsednika, tada smo imali ove rezultate o kojima je on pričao. U neretkim slučajevima je nije sprovodio, tada mu je skakao rejting u Srbiji, a efekat te politike se nije video. Demokratska stranka, ja mogu da pričam sada o ovoj demokratskoj stranci, zašto je demokratska stranka tad nije reagovala, morate pitati ljude iz sadašnjeg rukovodstva demokratske stranke, ljudi koji su vodili stranku, koji su vodili vladu, koji su vodili državu, zašto nisu reagovali. Ja to zaista ne znam. Ajmo na ove konkretne stvari koje ste pomenuli i vi i Vuk Jeremić. Dakle, ono što će jedan deo javnosti da upiše kao odgovor na vaše pitanje šta je, kakvu korist ima Srbija, pa eto ima na primjer taj koncert Vilvoksa i to je bilo nešto čime smo svi mogli da se ponosimo. Šta je vaš stav? To možete da je zaista lep koncert i meni je bilo zadovoljstvo slušati ga, ali ja mislim da to nije dovoljno ono što je nam u ovom trenutku napravo. Dobro. I ste imali problem sa Mašom Dinom? Nisam, ne. Naravno da ne. I još jednu stvar, izvinite, mislim da poređenje sa Liberalno demokratskom partijom, demokratskom strankom, da je to više nego smešno u ovom momentu, mi imamo neke zajednička stavove koje se poklapaju sa Liberalno-demokratskom partijom, ali ogroman broj dijametralnih potpuno stavova i mislim da ovo sada zloupotreba, moram da priznam javnosti, ovo što radi gospodin Jeremić, izuzetno nekorektno s njegove strane, ali dobro, ako on misli da će ti dobiti, ukoliko on misli će dobiti nove političke poene, nek nastavi da ih dobije. Evo ja vas pitam pred okom javnosti, da li ste, gospodine Šapiću, član stranke koja je upravo promovisila svoj novi plan, u kome se rečju jednom jedinom pominje Republika Srpska, da ili ne? Ja sad odgovorim kao Vojislav Šešelj što je onom sudiji rekao da ili ne da mi odgovorite na pitanje. Pa nije sad da ili ne? Hoćete da vam postavim ja pitanje sad da ili ne da mi odgovorite. Kao Šešelj što je rekao onom sudiji. Znači ja sam pitao. Mislim da to nije u redu. Ja sam rekao u programu demokratske stranke. Jeste usvojili danas program? Tako je, u programu demokratske stranke. Pa ne, nego ste ga vi pročitali. Pa ili ima Republike Srpske, da ili ne? Imaju sav srpski živalj koji živi na prostorima bivše Jugoslavije. Tu se tu spada i Republika Srpska, gospodine Jeremiću. Ja vam kažem, nemojte da zloupotrebljavate ovo vreme i da nastavljate da radite na samoreklamiranju. Ponavljam vam, sa ogromnom brojem stavova vašim se ja slažem i mislim da priznajem apsolutno da postoji srpski nacionalista ili patriota. To je sad relativna stvar, kako ćemo to da definišemo. Ne kažem da ih ima oni koji su manji od mene, ali ne priznam da postoji jedna osoba u ovoj zemlji koji više voli svoj narod od mene ili je veći patriota. Ali patriotizam, velika razlika između patriotizma, populizma i egoizma. I molim vas to da razdvojimo. Ja sam vrlo dobro proučio vaš plan i program. I hteo sam danas da ga na Skupštini kritikujem. A što niste došli? Pa nisam došao zbog toga što mi je delegatsko pravo uskraćeno. Znači, niste pomenuli Republiku Srpsku, ali niste pomenuli ni odnos prema... Stav srpski život. Niste pomenuli odnos prema zaštiti prava, identiteta i kulturnog nasleđa Srba van Srbije. Jedino mesto gde ste pominjali to, što je vrlo neoprezno, vrlo neoprezno, je Kosovo. O Kosovu imate u planu od 113 strana jednu rečenicu. I to u delu koji se tiče regionalne saradnje, što smatram da je strašno neoprezno. Ali dobro. Nema Republike Srpske, nema državotvornih pitanja. Mogu da vas prekinem? Imate ekonomski program koji je... Dobrovoljno ili... Kao papagaj danas. Dakle, sad, ne. Ovo nije komentar to. Ali...
je prosto ono što je pitanje, vi sad govorite da li ste pročitali vaš program. To je... Da li pročitao program za koga je glasao? Ne, hoću da vam kažem, u momentu kad ste se vi javili da učestvujete u toj diskusiji, to se zvalo naš program, vaš program. Sad kažem samo, vaš, da. Samo kad sad da, više nije kažete, moj, da. Da, ali kad ste se javili da glasate o tome, dakle, kad Goran Ješić kaže to da treba da vas isključe zato što ideološki niste DS, i kad sve ovo govorite, pa recimo... Možda ste u pravu, priznajem, nisam pročitala, a možda ste u pravu, možda nema svega toga. Ali zašto onda vi insistirate, zašto onda ne napravite svoju stranku ili neku stranku u kojoj će biti taj program? Zašto insistirate da budete u stranci u kojoj nema ništa od onoga što vi mislite, koji ima potpuno pogrešni program, koji ima 250 članova glavnog odbora i 141 izvršnog odbora i cel koji će da glasa za vaše isključenje? Što insistirate da budete tu? To očigledno nije vaša kuća, to je očigledno nešto što nije vaše mesto. Vrednosti na osnovu kojih je ta stranka osnovana, na osnovu programskih načela i opredelenja na kome je ona sada stajala. I koliko razumemo, sada to više nije, po vašem utisku to više nije. I zbog toga sam želeo, baš zbog toga što mi je stalo do moje stranke, koju smatramo mojom političkom porodicom, gde se nalaze i dan danas moji prijatelji, oni koji nisu otišli, oni koji nisu napustili. A koji su to vaši prijatelji kojima ne smete pomenuti mene, koji ne smaju javno da se pojave i da kažu ja se ne slažem s tobom? Moram da kažem da... Čega se plaše? Da će izgubiti posao, stan, kola? Mnogi se plaše. Znači, danas je u Srbiji jedna situacija... Plaše se osvete Dragana Đilasa. A kako izgleda ta strašna osveta? Evo, pogledajte na mene. Kako? Pa evo na vama. Onoga trenutka kada nećete da se složite sa njegovom odlukom, a i pored toga što pokušate s njim da se racionalno dogovorite, vi ste izbačeni iz stranke. I šta ste ti izgubili to? Ali to mi kažem, Olja, ja se nalazim u drugoj poziciji. Ja kad sam izbačen iz stranke, ja srećom nemam egzistencijalni problem. Pa to, pa to mi recite. Mnogi ljudi koji se žive danas i koji rade u demokratskoj stranci imaju egzistencijalni problem ukoliko budu izbačeni samovoljom Dragana Đilasa i... Plaše se takvog nečeg. A šta to znači? Zato se danas demokratska stranka nalazi u tragičnoj situaciji. Zato što se ljudi po prvi put... Pa ne, nego se onda Srbija nalazi u tragičnoj situaciji. Olja, danas je prvi put u Srbiji, u prvi put u demokratskoj stranci od njenog osnivanja. Ljudi plaše. I to je jedan od najtragičnijih... Ali čega, Bučar, govorite mi čega? Zato što je vodi čovjek koji se pokazao takvim kakvim jeste. A šta će da izgube? Osvetoljubiv, brutalan, autokratičan. Šta će da izgube? Znači, da će da izgube nešto čega su se dočepali na račun toga što su u stranci? To morate njih da pitate. Ja se ne plašim toga da ostanem čvrst pri svom uverenju. Čak i ako me je stranka zbog toga... Znači, vi ste nama predstavili demokratsku stranku, stvarno, ispravili ste me pre jedno pola sata kao nisam ja rekao da su kukavice, ali vi je predstavljate tako da su to neki ljudi koji pristaju na teror, diktaturu, laž, zato što se boje da ne ostanu bez... Ja mislim ti ljudi čekaju krajnji ishod. Ja mislim ti ljudi i dalje čekaju krajnji ishod. Mislim da je svima jasno da Dragan Đilas neće opstati dugo na čelu demokratske stranke. Danas je stranka na najnižem nivou u poslednjih 10 godina i ona će nastaviti da pada zbog autokratičnosti, zbog dezorijentisanosti, zbog autizma koji iskazuje liderski krug demokratske stranke. Ali možda i zbog ljudi koji nemaju hrabrosti da kažu mi se s ovim ne slažemo. Uglavnom, mislim da će dobra prilika za sve koji se nalaze u demokratskoj stranci biti odluka Ustavnog suda. I ta odluka Ustavnog suda... Vi govorite kao da je znate. Ja ne znam kako će biti odluka, ali ona može biti pozitivna ili negativna. Ukoliko bude negativna za mene, ja sam rekao šta ću učiniti. Pa šta ćete učiniti? Šta, vi ste rekli, ja ću se isključiti, vi isključeni ste već ostao. Ne, nisam rekao to, ali pogrešili ste. Rekli ste podneću ostavku. Na mjesto poslanika. U Narodnoj skupštini. Aha, vratit ćete. Čime će taj mandat pripasti demokratskoj strani? Po zakonu. Jako više nisam član. Pripašće... Evo, samo da, još jednu rečenicu, Dragane, izvinjam se. A ne ličim baš na gledanju. Znači, daću svoj mandat, vratit ću svoj mandat. Znači, pripašće demokratskoj stranici. Ali ako Ustavni sud kaže da je Dragan Đilas natereo glavni odbor da donese antiustavnu odluku i da je to antiustavno, dakle, ništavno. Dakle, ništavna je i odluka o mom isključenju. Dakle, ja automatski postanem ponovo član i demokratske stranke i glavnog odbora, tada očekujem od Dragana Đilasa najmanje da podnese ostavku na sve javne funkcije.
To će se Draganom Đilasom, mogu ja samo... Dobro, ja to je onak, ja sam rekao šta očekujem. Ali vole bi da između... Ne, samo da vam ubacim još jedno, vi recite, ali, dakle, Vuk Jeremić ovo ne koristi prvi put večeras, dakle, Dragan Đilas je naterao glavni odbor i ljudi se plaše. Pa to će Vuk Jeremić, kako bi ja sam želim da polešim na tu temu. Evo, upravo o tome sam htio da kažem. Stranka plašljivaca, nateranih jadnika. Predsjednik Demokratske stranke, po statutu Demokratske stranke danas, na njegov predlog, je danas čovjek koji ima najmanje ovlašćenja u posljednjih 20 godina što je ikad imao predsjednik Demokratske stranke. Znači najmanje ovlašćenja, ovo su činjenice o kojima ja sad pričam, nisu moje proizvoljne mišlje. Znači to je pod broj 1. Pod broj 2, da li je neko nekoga naterao, da li je neko nekoga, ne znam čime, prisilio, to su sada potpuno paušalne ocene. Mi ovdje pričamo o tome da su najviši organi stranke dobili odluku, da je predsjednik stranke ima najmanje ovlašćenja u posljednjih 20 godina. I sad opet dolazimo do Ustavnog suda o kojem sam na početku emisije pričao i neću na to više zaista se vraćam. Mislim da ovo o čemu gospodin Jeremić malo pre priča, da ponavlja svoju priču, ponavlja u krug jednu matricu koju ja zaista više ne bih komentarisao, ne bih ulazio sa njim u dalju raspravu. Rekao sam šta sam imao da kažem, nisam advokat Dragana Đilasa, sve što je pričao, razgovarao sa gospodinom Đilasom, neka sa njim raspravi. Ono što ja opet još jednom ponavljam, da ovlašćenja predsjednika stranke su danas najmanje u posljednjih 20 godina, da je predsjedništvo stranke nikada brojnije, da uža predsjedništvo je najbrojnije, da je glavni odbor najbrojniji i da više ni jedna odluka, čak smo ukinuli i onaj u okviru statuta koji je postoji u prošlom statutu Demokratske stranke, gde predsjednik može da poništi svaku odluku ukoliko proceni da ona nanosi štetu Demokratske stranke, to više ne postoji. Predsjednik ne može da poništi više nijedno. Koliko ćete izgubiti isključenje Vuka Jeremića? Evo, ovo ste nabrojili šta je sve najbrojnije. Ne želimo da se bavimo procentima, istraživanja su jedno, realnost je drugo. Ja ću samo da napomenem, danas se to spominje, da li Demokratska stranka na najnižem u posljednjih 10 godina. Demokratska stranka je na izborima u maju mjesecu imala 22% glasova. Vidjet ćemo na sljedećim izborima koliko će procenata glasova imati. Ja ću vas samo podsjetiti jednu stvar što ljudi danas onako malo zaboravljaju, a to je da je Srpska radikalna stranka 2008. godine imala 30% glasova, sama izašla na izbore. Srpska napredna stranka u koaliciji sa 12 partija je imala 24% nakon 4 godine i niko nikoga nije smenjivao, niti pričao, ne znam, o kakvom raspadu. Oni su danas u vladi, stožeri su vlade i vode ovu državu. Nakon sljedećih izbora, nakon izbornog rezultata možemo da pričamo da li je Demokratska stranka lošija. Ali kažete mi, da li ste vi lično, sad vas ne pitam za Dragana Đilasa, ukoliko Ustavni sud donese odluku da je to bila neustavna odluka, šta će biti vaš stav? Aci Šapića to je. Stav Aci Šapića je. Ja nisam pravnik i zaista se ne razumijem. Ali ako sud kaže, u sudu sede pravnici i oni kažu, to je neustavno. Ja ne znam kako Ustavni sud... Pa vi kada ste se učlanjivali u Demokratsku stranku, jeste išli taj ugovor da overite u sudu? Ja vas samo pitam. Ja vas pitam jeste išli da overite u sudu. Znači niste mi odgovorili da li ima Republike Srpske ili ne, ali niste pročitali. Odgovorio sam vam da nema Republike Srpske, ima Srpskog življa. Srpskog življa, gospodine Jeremiću. Srpskog življa, gospodine Jeremiću. Srbi u Republici Srpskoj, na Kosovu, u Bosni, u Crnoj Gori. To je srpski narod o kojem moramo da vodimo svima računa. Nema ni njega. Ja vas pitam. Ali samo da kažem. Nema ni srpskog naroda. Ja vas pitam, da li ste išli u Ustavni sud da overite člansku kartu Demokratske stranke kad ste se u nju učlanili? Gospodine Šapiću, vi ste visoki funkcioner Demokratske stranke koji je pretpostavljen da ima svoje lično mišljenje, a ne samo ono koje mu se imputira od strane iza. Uvek. Ja vam kažem, probudite se danas u kome Ustavni sud Srbije, u koje ja verujem da imate poverenje kao instituciju u ove zemlje. Kao najvišu pravnu instituciju. Dobro. Ukoliko, molim vas Olja, ukoliko Ustavni sud donese odluku da je ta odluka glavnog odbora bila neustavna i da samim tim pada u vodu, koji će biti vaš stav? Evo, odgovorit ću vam na to pitanje ukoliko vi meni odgovorite na pitanje. Ne, nema ili odgovorite na ovo pitanje. Ukoliko Ustavni sud sutra donese odluku da vi ne možete budete predsjednik Ujedinjenih nacija, hoćete podneti ostavku? Kakve veze ima Ustavni sud sa vašim članstvom u Demokratskoj stranci? Nećete mi odgovoriti. Odgovorite mi na ovo pitanje. Ukoliko teniski savez donese odluku... Ako teniski savez donese odluku da ja ne mogu da budem predsjednik Ujedinjenih nacija, ja ću podneti ostavku. Dobro. Evo, ukoliko Ustavni sud donese odluku da vi, da je odluka neustavna, šta sad, sad sam pitao, da li ću ja tada šta? Da li ćete vi tada podržati? Podržati da Dragan Đilas da... Da, zbog toga što je Dragan Đilas na predlog njega je prekršen ustav.
pošto je na predlog njega prekršen Ustav... Moj stav će i tada biti da Ustav nije prekršen i da bez obzira na... Iako je Ustavni sud rekao da ustavni, jeste? Ja ću tada ne... rekao ste mi šta ću da kažem. Kao što ćete vi podneti ostavku ukoliko Teniski savez... A onda vi ne poštujete institucije ove države, gospodine Ja poštujem institucije, A Ustavni sud ne poštujete? Pa ali jeste vi overavali vašu člansku kartu Ustavnom sudu, gospodine Jeremiću? Zato što ne poštujete... Zašto postavljate pitanje Ustavnom sudu za nešto za što on nije nadležan, gospodine Jeremiću? A šta ako se odluči kada pa ja vas pitam zašto postavljate pitanje za što nije nadležan? Zato što mi je ugroženo moje ustavno pravo. Pa zbavljujem, pa vi prosto uvočite institucije koje nemaju veze sa ovom. Kažem, baš zbog toga nemate što da radite. Predlog broj 1, možda može da da odgovor na ovo o čemu govorimo večeras. Hajmo da vidimo kako je protekle nedelje izgledao dan na 10 godina od ubistva Zorana Đinđića. Tako da se ti na hiljade ljudi izašlo. Zašto? Predlog broj 1. Ovaj sistem počiva na vama i zavisi od vas. Od običnih, anonimnih ljudi, od vašega rada, vašega znoja, vaše krvi i vaše saglasnosti. Vi možete da ga promenite, promenite ga! I svi izbori su o vama, ni o vlasti, ni o opoziciji, o vama, o vašim životima. Vi odlučujete o tome kakva će biti Srbija u 21. veku. Prošle nedelje je obeleženo i 10 godina od smrti Slobodana Miloševića. Da vidimo kako je to obeleženo, predlog broj 2. Siguran sam da će vrlo brzo, a to je i moja želja, jedan od beogradskih bulevara nositi ime Slobodana Miloševića. Na taj način će građani Srbije izraziti poštovanje prema svom bivšem predsjedniku i Srbije i Jugoslavije. Izvinite, ko je građani Srbije? Evo, ne vidimo nikoga ovde. Prazno je. Završio sam. Hvala najlepše što bi rekao, Aca Vučić, tačka. Prošle nedelje je bila takva nedelja da smo očekivali da ćemo dobiti te odgovore. Sastanka državnog vrha Srbije sa Ketrin Ešton. A ovo je bio jedan sastanak koji iz koga će u narednih 10 dana sigurno proisteći rezultati. Ja se nadam takvi da bismo mogli da naslutimo da će doći do dogovora. Pa sa kim da dogovorimo kad Priština nije bila prisutna? Ja ne razumem. Pa čekaj, o čemu vi pričate? Kako mi mislite da napravimo dogovor? Dogovorili smo se mi i Ketrin Ešton i sad sve je u redu. Nažalost, nije u redu. Dok god Priština ne kaže tako je, nije u redu. Da li je to veče na stolu pored večera bio i neki dokument o kome se razgovaralo, ako ga je predsjednik Nikolić očigledno kasnije pomenuo? Bio je, jel on? Ja sam uvek optimista kad pregovaramo i uvek se nadam tome da možemo da dođemo do rešenja. Pa tako mogu i sada da vam ponovim da sam optimista i da mislim da mi nikada nismo bili bliže sporazumu. Da ima dogovora, pa sigurno bi ovde bila i Ketrin Ešton da objavi taj dogovor. Znači, dogovora nema. Ali na njenom kraju. Rasprava o tome ko će da stane kod zastave Evropske unije i treba li se rukovati. Zašto prebeži pustiti novinare? Dobro, dobro. Okej. Da bi se U istoj nedelji zabeležena je i jedna mala diskusija u Evropskom parlamentu u Strasburu, predlog broj 4. Dok se Srbija bori da ove godine dobije datum za početak pregovora sa Evropskom unijom, jedan poslanik Evropskog parlamenta predlaže da se priča o toj temi dodatno odloži. Na sednici Evropskog parlamenta, održanoj pre dva dana u Strasburu, poslanik Partije za nezavisnost Velike Britanije imao je primedbu na dnevni red. Želim da predložim da rasprava o pristupanju Srbije i Kosova Evropskoj uniji budu odložene ne do aprila 2013. godine, već do aprila 2000. godine. Vremenski okvir koji ste predložili je prilično velikodušan, ali je trebalo da ga iznesete pre 16 časova kako bismo mogli da ga razmotrimo, tako da nam nedostaje realnosti u oba aspekta. Thank you.
jedna od tema nedelje bio je biznis forum na Kopaoniku. Razni su bili komentari zašto to ostavlja na koga utisak, ali čini se da je najjači utisak ostavila pojava Milana Beka. Tvrdi se da se on prvi put pojavio na tome, nisam sigurna, ne bih mogla to da potpišem, ali hajde da vidimo na što Milan Beko dobija aplauz, a nećemo vidjeti koga, predlog broj 5. Milana Beka nema često u javnosti, pa su mu na panelu na biznis forumu učesnici postavili pitanje. Da je premijer, koji bi mu bili prvi reformski potez? Za odgovor ga je publika nagradila aplauz. Ovo nije pitanje, ovo je čista politička provokacija. Za manje se u Srbiji hapsi nego kad se pokuša odgovarati na ovo pitanje. Dakle, ovako, prvo mi izaberete za premijera, prihvatit ću rado, hvala. A onda ćemo razgovarati o reformama, neće vam se svideti u početku. Mislim da sam već govorio o tome. Čvrst lider ideologija. Živim u društvu bez ideologije i nedostaje nam jak lider. Tako da se nadam da ćete nešto toga uskoro desiti. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Glasam za predlog broj 2. Jer ipak je Milošević bio predsjednik, mislim, države i predsjednik Srbije. Pa znači da je zaslužio da ima i ulicu. Jer ako je moglo da nam Đinđić ukine jeftinu struju preko dana, da nam smanji 2 sata noću struju, da nam ukine vikend struju, da nam ukine telefon sa stranim zemljama, pa onda valjda može, ima ulicu, valjda može da dobije Milošević svoju ulicu. Hvala vam najviše. Izvolite, dobroveče. Dobroveče, poštovanje. Izvolite. Glasam za predlog broj 1. S tim što bih samo rekla da na osnovu večeras ovog što smo čuli, Demokratska stranka je mnogo, mnogo se unazadila u odnosu na ove ideje gospodina Đinđića, što je nažalost, i samo bih ovo završila sa rečenicom, čega se pametan stidi, budala se ponosi, to je upravo ova trasa kojom sad ide Demokratska stranka. To smo mi mogli večeras da čujemo. Hvala. Prijetno. Who is reaching for the sky just to surrender? Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Pa ne znam, imate dva jako dobro predloga, onaj drugi i treći, pa ne znam. Ali tu nije bila Miljacka, a je bio samo Jelovnik. I sad, mislim da je taj prvo predlog za utisak nedelje po mom sudu. Koji? Pa, trojke, dobro, trojke. Broj tri. Da li bi mogao nešto da pitam gospodu vašu studiju? Pa evo, pitao bih da li, s obzirom da su gledajući televizije i dnevnike i čitajući štampu, stekli smo, bar sam ja stekao, ali mislim da su i ostali moji prijatelji stekli utisak da su jako narcisoidne ličnosti, jedan i drugi. Jedan, znamo šta je bilo u Pekingu, da ne pričamo šta se dešavalo, a ovaj drugi koji sad bi da sedi na 5 stolica ako može odjednom, da bude svugde sve i svašta, zato što mu je bio razredni srećen ili profesor. A šta se vi pitate? Šta vi pitate? Pa pitam se... Da li ste vi narcisoidne ličnosti? Ne, ja nisam, ja sam običan čovjek, ali gledajući i slušajući njih. Dobro, hvala vam, prijatno. Molim. It's hard to hold the hand of anyone who's reaching for the sky just to surrender. Who is reaching for the sky Izvolite, just dobroveče. To surrender. Dobroveče. Izvolite. Pozdravljam vas iz Novog Sada, Sava Todorovi na telefonu. Izvolite. Ja glasam za vaš predlog broj 4. To je ovaj engleski humor koji izgleda mi sve više poprimamo, pa ovaj
treći predlog je vrlo sličan tom humoru i vrlo komunistički deluju ovi naši pregovarači oko naše sudbine, naše postojbine Kosova i Metohija. A ako dozvolite, ja bih samo komentarisao učešće vašeg jednog od vaših gostiju, gospodina Šapića, koji, pored toga što je bodyguard očigledno gospodina Đilasa, jednostavno ne može da prihvati, mada je on sportmen ili supermen, kako on sebe doživljava, on jednostavno ne može da prihvati poraz koji doživljava Demokratska stranka i on sam. Dobro, i tako se ponašaš uvek. Men you knew were dealers who said they were through with dealing every time you gave them shelter. I know that kind of man, it's hard to hold. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Ja bih da glasam za predlog. Oprostite, molim režiju da nam pojača, ne čujem ništa. Ja bih da glasam za predlog broj 1. Za Đinđića. Halo? Čujem, izvolite. Glasao bi za predlog broj 1. Razumeli? Za Đinđića. I ako mogu malo da se osvrnem samo na vaše goste večerašnje. Pre svega, mislim da je Đilas bio potpuno u pravu kada su doneli tu odluku, jer posle onako katastrofalnih rezultata, ne izbora zadnjih, nego vladanja Demokratske stranke, bilo je potpuno logično da ključni ljudi na neki način snose neke konsekvence, razumete? Druga stvar. The stranger seems to want you to ignore his dreams as though they were the burden of some other. Oh, you've seen that man before, his golden arm dispatching cards, but now it's rusted from the elbow to the finger. And he wants to trade the game he plays for shelter. Yes, he wants to trade the game he knows for shelter. Šta je najjači utisak na sceni? Ostalo nam je toliko. Moj najjači utisak je predlog broj 1, ali bi ja bukvalno u 30 sekundi rekao da je takođe moj izuzetno jak utisak prošle nedelje gostovanje ovde kod vas prvog potpredsednika vlade, predsednika Srpske napredne stranke, koordinatora svih tajnih službi, ministra odbrane i odbornika Skupštine opštine Novi Beograd. Ja se izvinjam ako sam još nešto zaborio, gospodina Vučića, gde je njegov utisak bio zlatna medalja Asmira Kolašinca, pripadnika čoveka muslimanske veroispovesti, našeg građana naše zemlje, koji je osvojio zlatnu medalju na evropskom prvenstvu. Podsjetit ću vas samo da neki 10-15 godina unazad gospodin Vučić je pozivao malo drugačije kako treba se obračunavamo sa tim istim ljudima, i to je jedan veliki napredak i potvrda da ovo društvo i da ova zemlja ima budućnost. I ovom prilikom zaista želim da ga pozdravim i da kažem da je to pravi put koji mi u stvari treba da idemo, i takva vrsta promene ćemo uvek podržati, ali nećemo zaboraviti, ne samo da je zaboravimo, jer onaj ko zaboravlja stvari koje su se desili u prošlosti, one mogu da nam se pomogu. Ali danas je prvi potpredsednik vlade i predsednik Srpske napredne stranke izjavio da je sramota za Beograd i da Beograd nije zaslužio da ga vode, kako citiram, intelektualne gromade kao što su Aleksandar Šapić i Aleksandar Bijević. Šta je vaš odgovor na to? Jel ga pozdravljate za to? Ja sam na čelu opštine Novi Beograd, ja ne vodim grad Beograd, grad Beograd vodi gradonačelnik Đilas. Njegovo pravo je da me smatra intelektualnom gromadom ili ne gromadom. Ja znam da ono sportistima nemamo baš pretredno visoko mišljenje, ali Bože moj, to je njegovo pravo, u svakom slučaju ga pozdravljam. Kako moguće čovjek koji se toliko angažava za sport? Pa nisam baš primetio, angažava se prilikom dovođenja gospodina Đajića u Zvezdu, ali ga ne vidim da se sada angažuje kada Zvezda grca u problemu. Na bazi to intelektualne gromade, Vuk Jeremić je večeras dva puta pomenuo da ste doktorirali. Na čemu ste doktorirali? Ja sam doktorirao na poslovnom industrijskom menadžmentu prošle godine. Inače sam studirao, pošto sam i tu neku polemiku vidio, studirao sam od 96. godine, 2003. sam
diplomirao 2009. sam magistrirao 2012. sam doktorirao. Trajalo je to, znači, s obzirom da nisam ni živeo u zemlji, ali sam se trudio da, eto, pokušam da se obrazujem koliko su mi to uslovi ovde dozvoljavali, a moram da priznam da su mi zaista i na fakultetu i profesori i ljudi koji su mi pomagali izlazili su sreći. Vuče, šta je najčudnije? Svaka čast pre svega na tim akademskim postignućima, a za mene ipak ipak sam subjektivan prema činjenici da sam izbačen iz Demokratske stranke posle toliko godina u njoj i moj lični utisak je ova skupština, programska skupština Demokratske stranke, koja je jedna vrlo, koja je pucanju prazno. To je jedna pogrešna stanica, ali ima ona izreka kao, kada kažete, kad uđete u pogrešan voz, sve su stanice pogrešne. Demokratska stranka je ušla u jako pogrešan voz odustajanjem od demokratskog procesa prilikom izbora lidera, time je pala u ruke Draganu Đilasu. Danas je usvojen plan i program koji je daleko od toga da može da kvalifikuje Demokratsku stranku za ozbiljnu političku snagu koja bi vodila ovu zemlju. Iz te stranke sam ja isključen kroz jedan montiran proces. Jednim dirigovanim sudom. Na engleskom se to kaže, na engleskom postoji jedan izraz kada ste na dirigovanom sudu, on se kaže kangaroo court, sud kengura. Ja sam sudom kengura izbačen iz stranke, ali Ustavni sud će me, ja sam uveren, u nju vratiti. A šta je utisak sa liste? Sa liste je broj 1, 10 godina ubistva Zorana Đinđića. To je čovjek za koga ja imam duboko poštovanje, za koga sam imao priliku da radim i lično. I to je čovjek koji je Demokratsku stranku odveo na jedan put sa koga je ona danas... I upravite svoju stranku? Rekao sam šta mi je namera, a do kraja svog mandata u Generalnoj skupštini ja sam praktično na vladin izaslanik u Njujorku. I kao vladin izaslanik u Njujorku... I samo, evo, bukvalno 16 sekundi ako mi tamo ne napišu kraj. Dakle, jedna od spekulacija to zašto bi vama trebao Demokratska stranka, spekuliše se da je vaša ambicija da nastavite Ban Ki-moona i da 2016. postanete generalni sekretar Ujedinjenih nacija, ali da je za to neophodno da vas kandiduje stranka i da je ceo vaš inat... Ne stranka, ne do Bog, da je neophodno da kandiduje stranka, treba da kandiduje država. Ali ja ne mogu da komentarišem navode medija o kandidaturi za generalnog sekretara. Velika je čast da vas spominju kao kandidata za generalnog sekretara Ujedinjenih nacija, ali... Ban Ki-moon i ja se dnevno viđamo, najbliži smo saradnici. U redu, a ko može da vas kandiduje ako niste? Država, ne stranka. A šta znači država? Ko da vas kandiduje? Država, ne stranka. A ko? Ko u ime države? Jedna država samo, to je Srbije. Ko u ime države? Ko je telo vas kandiduje? Vlada Srbije, kogod bude na vlasti 2016. godine, je taj koji će imati priliku da kandiduje svog čoveka za generalnog sekretara Ujedinjenih nacija. I nije vam potrebno da budete član jedne stranke za to? Ne. Dobro. Samo, dakle, hoću da stavim tačku na te spekulacije koje govore da ne možete bez stranke. Znači, možete bez stranke biti kandidovani. Volio bih kad bih Vuk Jeremić barem malo bio kritičan prema sadašnjoj vladi koliko se bavi Demokratskom strankom. Ali dobro, ajde. Nisam primetio za ovih par meseci. Vi su ovo Vuk Jeremić, Aleksandar Šapić, bivši član i sadašnji član predsjedništva. Vidjet ćemo u kom pravcu je Demokratska stranka. Sve najbolje svima. Ne, ovaj Aleksandar Šapić je član predsjedništva. Ne, nisam ni rekao da ste videli. Dobro, ako ne.